znate šta su to princeze? Princeze celoga dana idu u novim haljinama, a tati i mami govore ti. Njihovi očevi su kraljevi, a majke su im kraljice. Seljaše jednom tako princeza Kristina, kći Ričardova. U krilu joj bez, u desnoj ruci zlatna igla. U iglu udenut zlatan konac. Kristina veze zlatnog goluba na jastuku svoga oca, kralja Ričarda. Ričard se hrani medveđim mesom i sanja strašne snove, a ždaje i otopode. Kristina mu je kći, ona ga voli, ona veze goluba na njegovom jastuku da lepo sanja. U sred tih lepih zlatnih misli, princeza se ugode na iglu. Jao, ti mala šašava iglo! Šašava, šašava! Kristina! Vaše veličanstvo! Kristina? Madam, ova igla je šašava, madam. Kakva reč, princezo! Kakva strašna reč! Jeste, madam. Nedostojna jednog plemenitog stvorenja. Jeste, madam. Od takvih ružnih reči i ovi zidovi se stide. Jeste, madam. Kćeri Ričardova, poverite svojoj dadilji koliko dugo u svom srcu nosite tu ružnu reč. Koliko puta ste je stavili u usta, dete moje? Koliko puta sam se ubola, madam? Recite mi, princezo, da to nije bilo često. Ne mogu vam to reći, madam. Ja nisam vešta sa iglom. Princezo, vi takvu reč niste mogli izmisliti u svojoj maloj zlatnoj glavi. Nisam, madam. Neko je uneo u zbor tu ružnu prljavu reč. Jeste, madam. Neko je dozvolio sebi da u vašem prisustvu upotrebi najružniju od svih reči. Jeste, madam. Ćere Ričardova, tako vam očeve krune, poverite mi njegovo ime. To je moj brat, madam. Mali Leopold. Leopold? Da, madam. Pa Leopold je tek 6 godina. Svejedno, madam. Leopold je bistar. Leopold je bistar, princeza, ali ne toliko da bi mogao da izmišlja ružne reči. Ali on je to rekao! Kada je rekao? Bio je kod mene u sobi i rekao je. Tako mali i plemenit, a tako ružna reč. Madam, Leopold je seo na iglu. Seo je na iglu? Da, madam. Seo je na iglu i to ga je zabolelo. A igla je bila na stolici. Da, madam, ali on je meni ukrao pticu. I vi ste mu stavili iglu na stolicu? Jesam, madam, ali ja nisam znala da će on govoriti ružne reči. Gde je sada vaš brat? Nemam pojma. Au! Ti šašava, šašava, šašava! Leopolde, vi ste mali. Nisam i neću da bude mali. Vi ste naš mali princ. Nisam, ovo jesam. Ali ja sam i skoro veliki! Ne, Leopolde, veliki muškarci su drugačiji. Kakvi su? Veliki muškarci imaju mač. Pa ja imam mač! Dobro, imaš mač, ali veliki muškarci jašu konje. Pa ja mogu da jašim konja! Možeš, ali veliki muškarci govore ružne reči. Ho! Pa ja govorim ružne reči! Iju, Leopolde, vi ne smete znati ružne reči. E, ja znam, zato što sam veliki. Ne, ne i ne. Znam, znam i znam. Evo, sad ću da ti kažem. Samo dođi ovde bliže, da niko ne čuje. Gospode, Leopolde, prinče, tako vam očeve krune, morate mi odmah reći od koga ste čuli tu ružnu reč. Leopolde. A šta ćeš mi dati? Daću vam. Bići šta? Ako ne daš, daću vam ga. I dobro. Ako hoćeš da čuješ tu ružnu reč, onda odnesi u kuhinju živog miša i onda ćeš je čuti, kao i ja. Od koga? Vidjet ćeš od koga. U kancelariju napiše nalog
da se uhvati prvi živi miš koji pomoli njušku i da se zatim pusti u kuhinju među kuvarice. Čuvar dvorskog pečata udari veliki crveni pečat, uhvatiše miša i pustiše ga u kuhinju. Kraljevi ljudi odoše u kraljevsku štalu, konjušaru Barnabasu. Tražili su koga da obese zbog te ružne i prljave male reči.
meni žestok. Tako, Varnaba se dobro, to nam je trebalo, hvala. A sada ćemo da te obesimo. Šta kažeš? Da te obesimo. Tako je. Tako vam je služba. Nije služba, Varnaba se ukad je tako. Nema šta, ala su ga sklili. Nego, gospodine, da vam kažem, mi radimo s konjima, a to su vam pogani žvaka. E, da ti kažem, jednom je jedna zvekla po zubi, ne možeš konje slepe reći. Jao, ja jedno jutro... Slušaj ti, Barnaba se! Slušam, gospodine. Na dvoru kralja Ričar. Nikada i nikome se neće govoriti. Puh, reći. A osim toga što mi izgorela štala i pola konja, a? Evo da nema šta, sama dođe takva reč. Spremi se, Barnabas. Pa nekoga moramo dobiti. A što kažeš? Nekoga moramo da obesimo. Ugluveo sam, znači. A kad biste vi to mene vešali, a? Sutra rano. Može. Nego, gospodine, da li biste vi meni dali napismeno taj ukaz? E, da ostavim na ulici, neću posle niko da im vere da je njihov deda Barnaba slušao u kraljevski ukaz. Slušaj ti, Barnaba se, nemoj da se praviš blesak. Tom ukazu nema tvog imena. Tamo stoj! Odmah obesi ti ono prljavo lice koje je izmislilo tu ružnu reč. Šta kažeš, a? Obesi ti ono kako je izmislio ružnu reč. Aha. Ej, a to znači moglo bi biti i neko drugi. Ja tako razumim. Onaj koji je izmislio tu ružnu reč. E, tu smo. Gde tu smo? Ovdje bih vam ja, gospodine, rekao da idete na obalu Mena. Gde da idemo? Na obalu Mena. Tamo ima jedan svetionik. U taj svetionik živi neki... Klaudijus. On se svađa svetom i izmišlja te tu reči. Zaslužuje tri, dva puta ga vešati. Ma, dva puta ga vešati. Mi ćemo bar da se opisiti onoga koji izmislio tu ružnu reč. On je izmislio, gospodine, on, tako mu je posao, ništa da ne radi, nego se svađa svetom. Dobro, bar da se... On. Ali ako doma tebi ta reč? E, pa to vam je tako, gospodine. Kad vas konj zvekne po zubi, treba vam takva neka reč. A konjušar je glup da sam izmisli nešto. I onda ja to čujem od tog Klaudije i kažem, baš dobra reč. Ja. Dobro. I neka što tražimo tog... Klaudija. Na obalu mene, gospodine. Pozdravite ga. To su sad kraljevi ljudi da traže obalu Mena i svetioničara po imenu Klaudija. Nisu ga dugo tražili. Kako se približe reci, čuju gde vetar nosi i rasipa po obali ružne reči. Kažeš, kralja Ričarda? Da.
Našeg vrlog kralja Ričarda. Da. Jo, jeste. Pa si stvarno našeg kralja Ričarda. Slušaj ti, Klaudije. Slušaj, gospodine. Kakve ti to ružne reči? Razdipa što se ti oni. To! To? A to se ja svetkom prepirem, moj gospodine. Ali zašto ružni večima? Gasi mi Lulu već 30 godina, a može mu se reći što ih svinji. Slušaj ti, Klaudije. Nije lepo govoriti ružne reči. Ali gasi mi Lulu, gospodine. Dvoru kralja Ričarda. Nikada i nikome se neće govoriti ružne reči. Znači, ima nekih reči koje više nisu dozvoljene, a? Nisu dozvoljene ružne reči, Klaudije. Da. A kako vi cenite, gospodine, to što sam ja viko vetru? Ružno je i prljavo, Klaudije. Može biti. I šta ste ono još rekli? Zaboravio sam. Da te obetimo. To smo rekli. Tako valjda piše u tom ukazu, da? Jeste. Da se smesta obesi onaj koji izmišlja i protura dozvoljne reči. Neko se znači stara za reči. Jeste, Klaudije. Ružne reči množe se i skaču kao puk. Jedna se čak i mogu razgajati boru. Čak tamo! Čak tamo! I to je pašlo odavde sa tvoj svetionika. I jao! E, svašta, gospodine, on nikad ne bih ni pomislio. A ko bi rekao, ko bi li se nadao? I šta ste ono još rekli? Ponovo sam zaboravio. Da te obesimo! To smo rekli. Zato što si izmislio i proturio ružnu reč. Da me obesite. Zato što sam ja izmislio ružnu reč, a? Ako si je ti izmislio? A, gospodine, da vas pitam. Ako je nisam izmislio ja, a koga biste onda vešali? Moraš nam reći, Klaudije, od koga si čuo tu ružnu reč i obišit ćemo njega. Njega! Njega! A vi se šalite, gospodine! Njega! Njega! E onda, gospodine, računajte da sam je ja izmislio. Drugačije ne bi moglo biti. Dobro, Klaudije, dobro. Opisit ćemo tako i tako. Tako je, gospodine, tako je. Dobro, Klaudije, svetioničar s obale mena, bit će obešen tako što je izmislio i protivio ružnu reč. Njega. Presuda će biti izvršena... Koji je danas dan? Petak, gospodine! Nisam tebe pitao, Klaudije! A svejedno je petak! Liše si slobode i nemaš pravo da govoriš! Koji je danas dan? Pa petak, gospodine! Vezali su Klaudiju ruke, bacili ga na konja i odveli u tamnicu. Da ga obese, zato što je izmislio ružnu reč i zato što je ta reč kao buba odskakutala čak do kraljevskog dvora, posvetioničara Klaudija, do konjušara Barnabasa,
od Barnabasa do kraljevske kuvarice, od kuvarice do princa Leopolda i od princa Leopolda do same princeze Kristine, lepe i mile, najlepše vaspitane devojčice. I eto, prošlo je danas i danas je već sutra i kad bude 10 časova, obesit će Klaudija. Skupit će se mnogo sveta na mostu Velikog Lava i svima će im biti objašnjeno da je do samog kraljevskog dvora stigla ružna reč, da je tu reč izmislio svetioničar Klaudije i da će imenovanog Klaudija obesiti za primjer da niko više ne izmišlja i ne govori ružne reči. 9 časova i 50 minuta. 10 do 10. Klaudije, koji je izmislio ružnu reč, nalazi se pod vešalima. Zbog toga što je izmislio i proturio ružnu reč, i pošto je priznao krivicu, svetioničar Klaudije s obale Mena osuđen je na smrt vešanje. Ovim se daje raznanje. Kuvarice, konjušari i ostalim prostim licima da zaborave rudne reči i da ne izmišljaju nove, jer će svi redom vršiti na vešalima. Klaudije, jesi li spreman? A koliko je sati, gospodine? Još 7 minuta. Spreman sam, gospodine. Gospodine, da se ne provali most, mnogo je svet. Pre nego što bude obešen, osuđeni Klaud ima pravo na posljednju želju. Po članu 23. zakona o neprirodnim smrtima. Osuđeni Klaudije, obraćam se tebi. Slušaj me pažljivo. Slušam, gospodine. Pre nego što budeš obešen milošću kraljevskih ukaza, bit će ti ispunjena posljednja želja. Hvala vam, gospodine. Možeš popiti i pojesti šta hoćeš. Možeš sesti, odmoriti se. Možeš napisati pismo, možeš pušiti. Vrlo ste ljubazni, gospodine. Osuđeni Klaudije, saopšti nam svoju posljednju želju. A koliko je sati, gospodine? Još 5. Dakle, ovako. Želja mi je... Želja ti je? Želja mi je... Želja ti je... Želja mi je da vidim kralja dičata. Ako je budan i ako još uvijek ima onog svog starog konja, mogao bi da stigne pre 10, to jest pre nego što omrsim konopac. Klaudije. Izvolite, gospodine. Želja ti je glupa. Može mi. To nije želja za osuđenika koji će kroz nekoliko minuta svršiti na vešanje. Ja ti savjetujem da promijeniš. Vidite, gospodine, moram vam nešto priznati. Ja sam prvi put pod vešalima, a prost sam čovjek. Vetar mi produvo mozak sa obe strane. Međutim, bilo bi mi veoma korisno da vidim kraljevića. Drzak si, Klaudije, da nisi pod vešalima, bacio bih te u tamnicu. A koliko je sati, gospodine? Još 4 minuta. Prilično je kasno. Jeste, gubimo vreme, Klaudije. Reci, imaš li takvu pametnu, razumnu želju? Imam, gospodine. Kaži je, Klaudije, kaži. Vidite, vi ste mladi, gospodine, i nećete se setiti. Osim možda mog starog druga Barnabasa. Pre 30 godina odronila se obala Mena. Jedne noći. Jedno. Rasušila se zemlja, 3 meseca nije bilo kiše. U duboku vodu pao je konj. Konj? Da, gospodine. A tad je u to vreme bilo dobri konja, jakih, mudrih. A i meni je tada bio jak i bes. Divan, gospodine, kao divni vepar. Dakle,
rekoh, bila je noć, što konjima baš i ne odgovara. Požuri, Klaudije, zakasnit ćemo. Dobro, dobro, dakle noć. Noć. A men dohvatio konja i vuče ga prema virovima. A da! Ha, zaboravio sam da kažem! Na konju konjanik! Hajde! Na konju konjanik! Jeste, gospodine, i to niko drugi nego naš vrli kralj Richard. Oh. Da, da, da! A šta je kralj za jednu divnu i glupu reku? Šta? A ništa. I ne može se ništa zameriti toj velikoj i slepoj vodi. Pa i te vam reke imaju neke svoje kraljeve ili za kraja nikad nisu ni čule. Gubimo vreme, Klaudije. A i kralj, kad se nađe u divnoj vodi, da prostite, nije više kralj. Nema šta je. Nego se vrti ko Slavka ili stara cipela. Da tak si, Klaudije. Još malo, gospodine, a koliko je sati? Još 3 minuta! Kratka je ovo priča, gospodine. Pa požuri onda! Dakle, da li se naš kralj Richard na svom konju u virovima mena? Došla mu hladna voda do brade! Kralj! Da, gospodine, da pliva ne može u onom svom kraljevskom modelu. Da, siromah i golja bi odmah isplivo, ali na kralju su vam čizme. I kabanica, i 2 puda zlata, i šta će kralj? Šta će? Počne vikati. Jao, kad je već kralj, žao mu je umreti. Dakle, zapolaže naš kralj Richard da je pusta obala mena, nikde nikog, samo moj svetionik. I tako vam, dragi moji gospodine, dođe da će prost i glup Klaudije spasiti našeg kralja Richarda. Lažeš, popove! Ne lažem, gospodine! Laž! Eto, ne lažem, gospodine! Kralj je živ, a da ja lažem, do sad bi ga pojele i ribe, i rakovi, i puževi! Puževi bi pojeli našeg kralja Richarda! Puževi bi pojeli kralja! Da, gospodine! Čujem ja nešto cvije. Da vozite, kup! Pas, ili prosim. Istočim ja na obalu. Ona opet cvili. Ali cvili iz vode. Vidim ja meće opet nekoga da proguta. Ništa. Skočim u šabac, zavesna. Još ne znam ko se kuva u toj čorbi. Davila se tu svakojaka bagra. Ali kraljeva nikad nije bilo. I tek, da prostite, kad ga povučem da ga podignem u čamac, vidim da je nešto veliko i zlatno. Požuri, Klaudije! Još minut. Stići ću, gospodine, stići ću. Dakle, spasim ga, ali još ne znam gde je kralj. Kralj. Sve jedno, mora da se postupi prema pravilima. Podignem noge, nagazim ga tu negde ispod rebara i steče voda. Iz kralja? A, ona iz njega. Mnogo vode i svakojake prljavštine. I on otvori oči. Iskobeljao si se, kaže mu ja. A on, samo ću. I kralj, mene, on veliku vodu. Kralj! Da, gospodine, ne veruje ili ne razume. Sad, šta ću? Šta ćeš? Odnese ga u svetionik, presvučem, skinem one čizme kabanice i ono zlato. Kralj! Da, gospodine, sipam u ruma, pokrijem ga ćebetom i ništa ga ne pitam. A kad je bilo pred zorom, podiže se on sa one postelje. Dohvati sveću, približi je bliže meni. Valjda da me bolje osmotri. Pa biknu. Jesi li me ti spasao iz ove šašave vode? Tako je! Tako je! Iz ove šašave!
Ja kažem, ja sam. A on kaže... A znaš li koga si spasao? Pa ja. Ja kažem, ne znam. Spasao si kralja. Kralja Richarda, šašava budala. Tako je, gospodine, tako je. A ja se onda nagnem da se poklonim kralju, a on me da prostite, otkači nogom. Tu, tu negdje ispod leđa, pa viknu. Stani šašavi, ja ću se tebi pokloniti. Ja ću se tebi pokloniti jer ti spasao život. I poklonio se! Poklonio se kralju, Richard se poklonio meni pred 30 godina, Klaudiju, i dao mi dukat veliki kao tiganj. Što uopšte nije bilo vrđalo. Uopšte! Da, da! Ja, i tu reč koja, kao što se može vidjeti, ispala vrđava. Prilično vrđava. A koliko je sati, gospodine? Je li vreme? A kažem vam, gospodine, to sa tom reči ispalo prilično rđavo. I od tog dana je ja počnem nadevati vetrovima što duvaju na obali mena. Osam. Devet. Deset, gospodine, premenjen. Kako je čudna ova priča o ružnim rečima. Pojavila se ružna reč. Princeza je čula od malog princa, mali princ od kuvarice, kuvarica od konjušara, a konjušar od svetioničara Klaudija. I kad je zbog toga trebalo da obese Klaudija, otkrilo se da je on tu reč prvi put čuo od samog kralja Richarda. Da li su obesili Klaudija? Nisu. Nisu mogli. Nije Klaudije izmislio ružu reč. A da li su obesili kralja Richarda? Ne, zašto da ga obese? On je bio kralj. A osim toga, bio je vjerovatno mnogo ljut na reku Men i na obalu koja se odronila.